A pored toga možda bih pomenuo još jedno čudo Božje, blagoslov Božji. Zaista tu sad kada pričamo o tome, zaista sagledavamo kao blagoslov Božje. To je prijateljstvo sa horom prepodobne Mati Angeline, koje sam prvi put čuo u onom danu kada sam, to je čini mi se bilo 2021. godine, na ktitorsku slavu sabornog hrama Svetog Vasilija, to je negde u julu mesecu. Oni slave svete mučenike Romanove kao svoju ktitorsku slavu. Ja sam tada po prvi put imao priliku da i dođem uopšte u Nikšić. Tada sam učestvovao na svetoj liturgiji. Po prvi put sam čuo pojanje hora prepodobne Mati Angeline. To je na mene ostavilo tako snažan utisak. Ja sam tada prvi put sreo i profesoricu Anu, i čini mi se da se još nismo bili ni upoznali. Ja sam njoj tada rekao da sam zaista dirnut njihovim angelskim pojanjem. I iako još uvek film o Svetom Vasiliju nije bio završen, tek tada smo snimili upravo toga dana i prve kadrove za film, ja sam njoj tada već uputio poziv ovako na svoju ruku da bih ja voleo da oni dođu na premijeru filma. I ona je tada rekla, ako bude takav blagoslov, eto, mi ćemo dati sve od sebe da se odazovemo na taj poziv. Kada je film bio završen i kada je bilo određeno da premijera bude u eparhiji Timočkoj u Zaječaru, u dogovoru sa vladikom Ilarionom, vladika je mene pitao kako sam ja to zamislio i tako dalje. Međutim, ja sam rekao da imam želju da dođe ceo hor iz Nikšića, što podrazumeva jedan ceo autobus članova hora, i otac Boban je bio i profesorica Ana. I sećam se da je tada vladika Ilarion rekao, pa ne znam koliko je to, kaže, dobro, mi ovde u Zaječaru imamo dva hora. A ja sam vladici rekao, pa znam, imate dva hora, ali ovakav nemate. I vladika je, eto, na tu moju reč, eto, oslušnuo taj moj vapaj iz srca i blagoslovio da oni dođu. I finansijski je sve podržao, dakle, njihovo putovanje, njihov smeštaj, i oni su tamo i prenoćili, sutradan su pevali liturgiju. Ja sam ih narednog dana i vodio malo po manastirima, da obišli su i manastir Bukovo i tako dalje. Tako da od tada mi smo prijatelji u pravom smislu te reči. Čak sam dobio i poziv kada je bila proslava njihov 20-godišnjice postojanja hora da budem njihov gost. Nažalost, zbog obaveza nisam mogao, ali sam tom prilikom priredio jedan tekst. I zaista je divno i blagosloveno da u moru, hvala Bogu, ima puno horova i tako, ali nisam skoro sreo ni u Beogradu, ni u većim gradovima ostalim, da tako jedan hor, tako skladno, spontano, od srca peva Gospodu, i da zaista ima jednu divnu i blagoslovenu tradiciju. I čudesno je kako je taj hor i nastao. A još je čudesnije da ta deca pokazuju iz dana u dan sve veću ljubav prema pojanju i prema učestvovanju u bogosluženju i u vaskolikom bogoslužbenom životu crkve. Koliko sam upoznat, evo sada kada ih pominjemo, oni se nalaze na jednom blagoslovenom putovanju u Eginu kod Svetog Nektarija, pa eto, ja duboko